Ksenija, dobrodošli. Hvala vam što hvala na pozivu, pre svega. Veliko mi je zadovoljstvo. Da li ste spremni da nam otkrijete detalje svog života? Ja ću dati sve od sebe, a ti ćeš oceniti da li je to bilo to ili sam možda promašila temu. Hvala vam. Da se mi vratimo na početak. Kada se vratite u detinjstvo, koji momenti su vam ostali upečatljivi? Predivno je bilo celo detinjstvo. Dakle, nije bilo nekih posebnih, znaš, ako imaš posebne neke događaje, znači da je ostatak bio prosek, pa su oni iskakali. Ne, moje detinjstvo je celo bilo predivno. Imala sam, majka mi je još uvek živa, Bogu hvala, ali i otac je predivne roditelje koji su me, čini mi se, vaspitali na najbolji mogući način za te godine, to je bilo prilično davno, i nekako drugačije, modernije, čini mi se, nego moje vršnjake. I beskreno sam im zahvalna na tome i na tome što su me naučili kako ja danas sa svojom decom da to primenjujem. Kada se javila želja za novinarstvo? Ne znam. Kada sam kao istoričar umetnosti zaključila da nikad neću raditi u struci, pošto su sva mesta bila popunjena te godine prilično mladim ljudima koji nisu planirali da idu u penziju i postavilo se nešto kao otprilike otvarati privatnu galeriju u tim godinama, bilo je ravno samoubistvu. I onda sam negde usput od neke prijateljice čula da Radio Indeks pravi audiciju, a znam da nemam neprijatan glas, pevala sam u horu, mislim, pevala sam i solo i tako. Rekao, ajde, probam da idem da čitam vesti, što da ne, umem pravilno da govorim. Mislila sam tada da umem pravilno da govorim, zapravo sam govorila beogradski, onako najstrašnije. Zateknem, nažalost, pokojnu Dragu Jonaš, ona je bila legenda spikerske profesije u staroj Jugoslaviji na onom prvoj radio televiziji Beograd, koja je sedela u komisiji za audiciju i od nas, recimo, 70-ak nas troje je prošlo i prošli smo njenu školu tehnike disanja, lepog govora, akcentovanja i svega ostalog. I od tog nekog čitačkog dela, znaš, u svakom od nas se pruži šansa ili da ostane tu, ili ako ima i nešto svoje da kaže, a da to nije baš zapisano na papiru, onda ode u ovom drugom pravcu gde smo i ti i ja završile sad. Kakvi su bili vaši početci? Predivni. To su neka vremena, to je početak 90-ih, kada nije bilo honorara. Dobijali smo, u Radio Indeksu smo dobijali holandske šunke, otprilike, umesto honorara. Mislim, takve su bile godine. Ali se zato radilo, čini mi se, sa mnogo više entuzijazma nego što se danas, kad se zna da će stići sigurno plata, siguran honorar, ono je bilo više iz ljubavi nego, čini mi se, ovo danas. A kada uporedimo novinarstvo danas i pre, eto, 20-25 godina kada ste vi počinjali, koja je razlika? Pa razlika je u tehnici. Ja kad sam počinjala, to je bila još ona montaža sa trakama velikim, danas je to sve kompjuterizovano. Dakle, tehnika je pre svega razlika. Što se tiče pristupa, ne, znaš, i tada je bilo ljudi koji su se ustručavali da nešto kažu, da nešto pitaju, ne zato što im je neko zabranio, nego su oni sami sebi zabranili. To je najgora vrsta samo zaustavljanja u nečemu što bi trebalo da ti bude potpuno normalno, znači da postaviš svako pitanje, pa makar i ne dobila odgovor, i nedobijanje odgovora je odgovor. Tako da nema tu neke velike razlike, ljudi su ljudi. Jedini onako loš period koga se sećam, kada mi nije bilo ni dozvoljeno nešto previše da radim, kada sam u jednom trenutku, ostavljajući radnu knjižicu na Pinku, otišla u jedan drugi radio, Radio Fokus, jer mi je tamo bilo dozvoljeno da radim, za razliku od Pinka, gde, što nema veze sa Željkom Mitrovićem, da se razumemo, nego sa tadašnjom urednicom, prosto je to od 2008. do 2012. Mislim da ću to pamtiti kao najcrnji period prave cenzure, pravih zabrana, novo uspostavljene ekonomske cenzure, jer upravo na tom radiju koji je bio jedan od tri, slovima i brojkama, tri opoziciona medija u celoj Srbiji, tom radiju je bilo onemogućeno da se na njemu reklamiraju velike firme,
stavljena im je zabrana, znači nikakva Coca-Cola, nikakav Telekom, nikakav NIS, ništa, iako je bio najslušaniji radio tad. Prosto smo živjeli od nekih lokalnih pizzerija, perionica, automobila i tako, i nikad nije bilo para, a smo opet radili punim plućima i borili se za promene koje su, Bogu hvala, došle 2012. I više taj period se negdje i potisnula u neki fajl u glavi da ga se ne sećam. Ali tad je bilo najgore, zaista. Uvek je najzanimljivija tema ljubav. Ma dobro, ako ti to tako kažeš. Bojim se si došla u pogrešnu crkvu da se pomoliš, ali ajde, probat ću i to. Otkrite nam, koje udvaranje vam je ostalo najupečatljivije? Pa nisam ja nikad bila tip kome se udvaraju, znaš. Moram da ti kažem jednu, pa nije anegdota, nego je istina. Imam sina i naravno on ima društvo svoje muško, osim devojke koja je predivna, ali ima trojicu, četvoricu mladića sa kojima je nerazdvojen. I sad, pošto često im ode baterija na mobilnom, i sad mi sve majke naravno želimo da znamo gde nam se deca nalaze u nekom trenutku, i sve imamo telefone majki ostalih, što važi i za njih. Ako neko od njih ne može nađe Danila, onda zovu mene. I onda su mi pokazivali kako su me ubeležili u phonebooku. I sad piše, recimo, Saletova mama, Stefanova mama, i piše ovako, Ksenđa brat. Eto, tako da sam ja uvijek bila tip Ksenđa brat. Nisu se meni nešto previše udvarali, nego to uglavnom bilo kroz druženje i neko upoznavanje. I onda je to ili prešlo na neki viši nivo, ili je ostalo na tom prijateljstvu, što je također prelepo. A da li ste se vi nekad udvarali? Ne, ja ne. Ne znam kako bih to radila. Zaista ne znam. Javnosti je poznato da imate dvoje dece sa sadašnjim predsjednikom Srbije, Aleksandrom Vučićem. Kako ste uplovili u vezu? Da, imamo dve usavršene verzije nas samih, pošto su pokupili onako najbolje osobine, i moje i njegove. Upoznali smo, mnogo davno smo se upoznali, 95. je to bilo. Tada sam radila u tom prvom radio Indeksu, i on je bio jedan od gostiju. I tako je upravo je krenulo jedno lepo druženje, puno razgovora gde smo se upoznavali. Shvatila sam da se radi o osobi koja je predivno pametna, koja je nadprosečno obrazovana, inteligentna, i tako me i zainteresovao. Kako vam se udvarao? Nije se udvarao. Evo, upravo to je radio. Znači, pričali smo o svim mogućim temama, i prosto, ako je to bio način, onda se udvarao. Iz prijateljstva. Da, tako je. Tako je. Da li postoji neka anegdota vezana za vas? Pa ne, on uvek priča kako je on tada, pošto je tada u emisiji gostovao sa svojim imenjakom Aleksandrom Čotrićem iz SPO-a, koji je tad bio mlad kadar SPO-a, kako je on tada njega dobio u tom duelu koji sam ja vodila, i kako je tad on u stvari, ja se toga ne sećam, tako da možda to može da bude anegdota. Imate mnogo obaveza. Kako usklađujete posao i porodicu, a da niko ne trpi? Vidi, jedno vreme je trpeo posao, ali vrlo svesno. Znači, kada je Danilo bio mali, kada se Milica rodila, između njih dvoje, 4,5 godine razlike, i taj period sam se ja svesno povukla na jedno vreme, u smislu nisam toliko insistirala na građenju karijere kao neke moje koleginice, nego sam obavljala samo one redovne, sad znaš kako to izgleda u informativi, znači dođem, odradim smenu, uradim vesti, poređam headove, i završim posao, bežim kući, da bi deca što manje trpela, jer mi je uvek porodica bila na prvom mestu, pa tek onda karijera. A danas mi je dozvoljeno sve, jer su deca velike. Nadoknađujete. Tako je. Da li imate kućnu pomoćnicu ili volite sve sami da radite? Volim sve sama da radim. Ne znam šta znači to kućni. Imam divnu majku koja mi pomaže mnogo, koja mi tako iskuva, ona je Vojvođanka, mislim, pa je, voli da je uz šporet i uz kašiku, i zaista mi pomaže, ono, bar 3 puta nedeljno ja imam gotov ručak od nje koji ona donese, ili ja odem kod nje pa ga pokupim, i često dolazi, naravno, i kad god dođe, ona je tu negde, recimo, ako je slučajno jedna čaša u sudoperi, ona će prvo otići to oprati pa ostaviti, i onda doći da priča sa mnom, što mene negde malo nervira, ali okej, takva je, tako je i mene naučila, i to je to.
A da li vi volite da kuvate? I šta volite da spremate vaše? Ja ne volim da kuvam i ne umem da pravim slatke stvari, zato što niko od nas troje ne jede slatko. Milica voli, ali Milica se zadovolji čokoladom. To je ono negde taj ukus slatkog koji je njoj potreban. Danilo i ja smo potpuno operisani, ali zato ponudi nam roštilj ili biftek ili tako, ne, nećemo odbiti ni on ni ja. Tako da uglavnom slane stvari, da. Mislim, kuvane, lepe, sarme, pasulj, gulaš, musaka, sarmice od zelja, punjene paprike. Mislim, to neke onako, sad kad ih izgovaram, zvuči kao odbrojke starinsko, da nije fancy, nije moj, ali to je ono što se jede i ja mislim da to jeste najzdravije što može se ponudi deci. Jeste. Koliko imate vremena da se posvetite sebi? Pa koliko odradim i koliko hoću, znaš. Uvek je najlakše naći izgovor, pa reći ja nemam vremena za sebe, mislim, eto to. Ima, uvek ima, spavaj manje, stići ćeš sve da uradiš i to je to. A na koji način se opuštate od stresa? Da li je to šetnje ili neka dobra knjiga? Muzika. Muzika. Volim muziku. I dobru narodnu. Kad kažem dobru narodnu, mislim na period Toma Zdravković i Silvana Armenulić i tako da te neke pesme. Volim naravno domaću, od ludih 80-ih, za koje smatram da je bio zaista najlepši period što se muzike tiče na prostoru cijele stare zemlje. Volim i ovo današnje i volim i stranu, ali opet stariju. Tako da, pa valjda u skladu sa godinama, tako ide i ukus. Ali muzika je ono što... I volim neke specifične ritmove, recimo latino ili arapski ritmovi ili tako nešto što u šta mogu čak i da zaigram kad hoću. Pevala sam nekad, a onda je umeđu vremenu ovuda prošlo, ja ne znam da li to smije da se kaže ili to sad više nije politički korektno, ali prošlo jedno dva šlepera cigareta kroz ovo grlo, tako da to sad već zvučim kao bajag. Što i nije loše. Pa nije loše, ali sam ja ipak žensko, mislim, nisam bajag. Da li biste sebe mogli da zamislite u politici? Ne, nikad, nikad. Ja mogu da budem isto kao i ti, posmatrač negde sa strane, ali da sam aktivna u tome, ja mislim da ne, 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 nikad. Nikad nisam ni osetila takvu ambiciju. Za kraj, šta biste poručili svakome ko želi da... Se bavi našim poslom. Nemojte, deco! šalim se, ne. Ovo je zaista divan posao, ali zahteva celog tebe. Nema tu, sad sam došla kući pa me ništa ne interesa, ostavila sam posao na poslu. Ne, i kad dođem kući ja gledam vesti. Ja nisam od onih koja će da okrenem pa da pogleda neki film. Ja nemam više živaca za film. Ja negde na pola izgubim volju da gledam, još ako ima reklama, onda to sve ode tamo gde ne treba. Znači, promenim kanal i zaboravim i film i sve. Ali vesti mogu da gledam u bilo kom obliku, na raznim televizijama, da bih uporedila sa onim, recimo, što je moja redakcija napravila, da vidim gde smo, da li smo bolji, i uglavnom smo bolji, u ogromnom broju slučajeva smo bolji od ostalih televizija, i prosto nema bekstva od posla. Nek čitaju. Samo nek čitaju, jer vidiš, i nas dve sad razgovaramo. Ne bismo mogli da razgovaramo da nemamo neki fond reči koje koristimo. Što je veći taj fond reči, to je lepši govor, to je bogatiji razgovor, to su oni ostavljaju bolji utisak. Znači, deco, čitajte nešto duže od SMS poruka, mislim, i bit ćete dobri novinari. Ksenija, hvala vam. Hvala tebi mnogo.